Nikozija kao jedina podeljena prestonica na svetu, simbol tursko-grčkog konflikta u kojoj mir već decenijama održavaju Ujedinjene nacije. Severni turski deo Kipra priznaje jedino Ankara, a veći grčki deo je međunarodno priznat. Kipar je članica Evropske unije od 2004. godine, a u zajednicu evropskih naroda ušao je podeljen. Da li bi ovakav model mogao da se primjeni i na Kosovu? Onoga trenutka kada Srbija bude ušla u Evropsku uniju, postavit će se pitanje kako Srbija ulazi. Ja zato i u tom trenutku predlažem kiparski model. To jest da se Srbija sa Kosovom i Metohijom uključi u Evropsku uniju, da se na Kosovo i Metohiji, kao što se ne primenjuje na severnom delu Kipra, ni na Kosovo i Metohiji, da se ne primenjuje evropsko zakonodavstvo do našeg dogovora. Ova ideja nema podršku vlasti u Beogradu. Srbi kažu nisu ni Grci ni Turci. To naši ljudi vole da čuju nešto što je interesantno, pa je daj nam kiparski, daj nam izraelsko-jordanski model, daj nam Svetog Petra model, daj kažite mi ljudi šta konkretno da uradimo. Ovde se radi o ljudima, ovde se radi o našim ljudima, radi se o našoj teritoriji. Kiparski model vam znači, ja vam sad kažem, još 100 godina ga neće rešiti, jer je u pitanju borba za teritoriju, kao što znate, i uvek je bila. Srpska strana bi, veruje Dušan Proroković, prihvatila međurešenje koje bi podrazumevalo da Kosovo sa nedefinisanim statusom postane članica Unije kao i Srbija. Na Kosovu imamo situaciju da je preko 100 članica Saveta bezbednosti priznalo takozvanu Republiku Kosovo, uspostavilo diplomatske odnose sa Prištinom. Takođe imamo realnost da je Grčka blokirala prijem Severnog Kipra u Evropsku uniju. To je uradila na inicijativu samih kiparskih Grka u trenutku kada je Kipar ulazio u Evropsku uniju. Danas nikakvo raspoloženje među kiparskim Grcima ne postoji da se to kiparskim Turcima dozvoli. U međuvremenu, uprkos posredovanju Ujedinjenih nacija, bez uspeha su okončani pregovori o ujedinjenju Kipra. Dve strane nisu uspele da se dogovore o mogućem ekonomskom sistemu, članstvu u Evropskoj uniji, raspodeli vlasti, kao i pitanjima povratka imovine Grcima u turskom delu i statusa Turaka koji su se u međuvremenu doselili na ostrvo.